Я Самир Фанадович, дипломирован инженер природы. А как что видите, радим, как конобар или шанкер. Я Сувари Сиранович, иначе сам сам свой гаст. Я сам Сеа Дивирович, предузетник. Имам сва средства за рад, трудим се, али нема посла. Я сам Биса Халилович. Učenica sam gimnazije društveno-jezičkog smera i volala bih da upišem arhitekturu. Moje ime je Nermin Kačapor, ja sam diplomirani arhitekt, ali trenutno radim kao konobar. Ja sam Videla Rebronja, po zanimanju diplomirani filolog srpista. Trenutno radim kao šanker na neodređeno vrijeme. Ja sam Irfan Kurbašević, po zanimanju sam mesar. Ljudi moraju da jedu, ali nema para. Ja sam Elina Kurbašević. Idem u ugostiteljsku turističku školu. Kada je završim, htela bih da upišem slikarstvo. Ovo je moj grad. Od vašeg grada se razlikuje samo po imenu. Volim ovu kaldrmu, ove ljude, ovo lokalno nebo. Ne mogu da biram koliko ću živeti, ali mogu da biram gde ću živeti. Želim da to bude ovaj grad, moj Novi Pazar. Grad mladih, najmlađi grad. Uskoro napušteni grad. Više nije stvar izbora ostati ili otići. Rađaš se prirodnim putem, umireš društvenom odlukom i teško je. Ovde je teško, tamo ne želim. Zarobljena sam sopstvenom slobodom izbora. Znam da me razumete, jer i vaš grad izgleda ovako. Šta si mislila da upišeš? Ne znam što da ti kažem, htela sam slikarstvo, ali na državnom primaju samo petoro. Za privatno nešto i nisam, zato što moji nemaju finansijskih sredstava. Ti? Pa, tako nekako ja volela arhitekturu, ali znaš, samo oprema koliko košta od sve ono. One studentkinje, kad pogledam sad, znaš kako se oblačeno. Tu su još i kafe i pasice. Sutra je rođendan. Kao pobičan, ja ni plan. Ni poklon da ih kupim. Toliko o tome. Halo, brate, koliko je karta do Berlina? Aha, dobro, hvala. Halo, brate, šta radiš? Evo, lahem, tu, odlučio sam onaj sad, tako da. O zanaj smo pričali, jeste. Pa za jedno 15 minuta, ako može. Ajde, važi, čao. Aj, kako divne cipelice! 3400. Dobro, imam ja kuću sličnu. Alo, dušo. Što radiš? Evo, ništa tu, nešto. Završavam ti. Dobro. Znaš kako? Ne mogu naći slika, ako pa ću vidjeti sutra, ako Bog da te. E, brate, što radiš? Pristajem vam tvoju ponudu, ne možemo da se radimo. A doći ću tamo za 10-15 minuta. Čuvaj mi Bože, sinove, sinove sadođaka, aman, aman. Čuvaj mi Bože, sinove, sinove sadođaka, aman, aman.
čuvaj mi Bože, sinove, sinove sadođaka, aman, aman. Čuvaj mi Bože, sinove, sinove sadođaka, aman, aman. Thank you.